Čekaj, radite nešto, a niste mene zva... Druže, kakve su mi krave ispod kuće, ono, what the fuck, jebote. Ajde ti sad ćemo odavde. Kokoši, ko je napravio ovo, znači, sam ću vas pitat ko je napravio ovo, evo. Ko je me razbio prozore u kuće? Ko mi je, druže, stavio kokoši ispod kuće, evo. Jel. Dođi vamo, alo, majmune je jedan krezavi, okreni se. U gore je Fortress. Druže, ko je ovo napravio? Evo, alo. Lažević, vidi. Znači, niš ne gledam, samo uđi u kuću i molim te, poslušaj ovo, evo, please. Šta? Aj samo uđi u moju kuću. Idemo se rampa gore nekako popet. Aha, ovdje gore. Da, što je izad je Fortress. A netko ti je zabagao negdje kokoš, ti drag. A vidim da je neko negdje. Evo ovdje, točno. Gledaj šta je neko napravio, evo. Moguće da je neko ovoliko retardiran, umro sam, umro sam. Ne. What the fuck? Nisi umro, bježi sa. Druže, nekom je kokošinjac u kući napravio, ono. Kom je napravio kokošinjac u kući, evo? Kako si ušao dole, care, koji ti je kurat? Evo ti. Makedon samo rao, vidiš? Druž. Ne vidim. Kuras farmu mi je lik postavio. Kako tebe sam, čovječe. Dolje malo. Al naš, kak se to kaže? Rome, free XP, free food, bro. Gledaj, gore gledaj, di dolje gledaš. Čekaj, ja se bijem, Zavisli kako je neko glupo. Iznad, dosta iznad tebe. Ajde kradi, Šta ovaj, ne čujem te. Mutant si. E, gdje se sad gledaj? Ja ne znam ja gdje, aha, ajme. Što sam rada? Mutant si, A, dovaj ga. Mutant si, dragi. Ovo je 20 levela dobro. Druže! A ja dobro, makljaže. Ja nemam ideju gdje. Gdje slapiš ta Mario pak? Realno treba se zahvalit nekom za ovo. Ja što ti kažem gdje smo. 109, 51, 29. Rampa samo... Opa, Maki naučio s koordinate, a? Da. Moraš vidjeti koji imamo situaciju u provozu. Joj, da, imamo si... Minus 29. Ali sad ćemo popraviti, nemoj tako. Kakva situacija? Ovdje ste se briđali, vidi.